Ako se sećam šta će biti. Mene komadić, nepovratno komadić tebe postave. Zato se ne plaši kad druga usta mojim glasom progovore. Kad pod prstima prepoznaš mekoću kose kojom pokrivao si se. U tuđem gradu za belim kaputom potrčat ćeš. Otkud baš tu da se sretnemo? Najsrećnijeg trgnut će te zvuk telefona. Sumnja u moj šapat. Prostite, pogrešan broj. Nenadano, moj osmeh nepoznatog lica, puls će ti ubrzati. U starim stvarima dar ćeš prepoznati, praveći se ne znaš od koga je. Za koga je. Komadić crne čipke, što kao slučajno će viriti, muškarca u tebi mojom strašću će pokrenuti. Ako se dobro sećam šta će biti, nedostajaću ti.